Dunja, dobro jutro i tebi i svim našim gledalcima. Ja ovaj dan počinjem u kafani Bojem i to potpuno s opravdanim razlogom. Tri medalje za vlasnika ove kafane i degustacioni centar Bojemska Potkovica na nedavno održanom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu. Dalibor Tošić, moj sagovornik ovog jutra. Dalibore, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro vama i svim gledalcima televizije Pirot. Tri medalje ste dobili, među njima i najveće priznanje do sada kada govorimo o pirotskoj peglanoj kobasici, a to je šampion kvaliteta Novosadskog sajma. Da, mi smo ove godine dobili titulu šampiona kvaliteta Novosadskog sajma, upravo zahvaljujući peglanoj kobasici i svim angažovanjima na prethodnih godina. Dobili ste još dve zlatne medalje. Da, dobili smo dve zlatne medalje, jedne za naš tradicionalni proizvod, Bojemska Potkovica, kombinacija kozijeg, ovčijeg i goveđeg mesa, i druga je medalja za naš novi proizvod, Bidžorska poludivlja kobasica. Sad ste mi dali odličan šlagvor za naredno pitanje. Negde zanovljavate, da tako kažemo, i uvek imate nove proizvode i trudite se da proširite proizvodnju, pa je ovaj sajam, i ovaj sajam je bio prilika da predstavite i nešto novo. Kakve su bile reakcije na ovaj novi proizvod koji ste sada pomenuli? Pa reakcije su bile odlične, naročito reakcije žirije. Mi smo pre toga uradili nutritivne vrednosti u Centru za ispitivanje namirnica Beograd, tako da kada smo slali uzorke, mi smo slali i kompletne analize. Tako da je žiri mogao samo ne organoleptički da proba i da vidi peglanu kobasicu, nego imaju i sve nutritivne vrednosti. I što ne biti ono što smo mi znali, mi smo to i dokazali. Naročito Midžurska poludivlja pokazala se veoma kvalitetna, s obzirom da sadrži veliki procenat proteina, velike energetske vrednosti, tako da žiri sve to ima na uvid i zato smo dobili najverovatniji titulu šampiona kvaliteta Novosadskog sajma. Da, da kažemo da ste vi jedna od 10 firmi, odnosno preduzetnika koji su dobili ovu titulu šampion kvaliteta u kategoriji proizvoda od mesa. Koliko znače ova priznanja, ako uzmemo u obzir da su u žiriju koji ste sada pomenuli bili profesori i čelnici renomiranih instituta i fakulteta u Srbiji? Pa nama to veoma znači, to je stvarno naš veliki podstrek za naš dalji rad, biti u društvu najvećih na Balkanu, može da se reći, s obzirom da je sajam Novosadski među pet najvećih na Balkanu. 10 proizvođača su dobili titulu šampiona kvaliteta, to su Karnex, neki proizvođači iz Hrvatske, Crne Gore, i mi smo tu sa peglanom. To je znači za nas velika čast, i ne samo za nas, to je uopšte najveća nagrada za peglanu kobasicu kao proizvod uopšte koji je dodeljena na Novosadskom sajmu. U vašem degustacionom centru novi proizvodi, ali radite stalno i na osavremenjavanju mašina i zahvaljujući upravo tim mašinama jedino vi proizvodite ovaj pirotski brend tokom cele godine. Koji je recept za uspeh? Recept za uspeh je upornost, morate svakog dana raditi. Mi smo isto mislili pre neku godinu da smo završili proces opremanja radionice, ali tu nema kraja. Znači, non stop izlaze na tržištu nove mašine, morate pratiti tehnologiju, morate povezati tradiciju i tehnologiju. Ne možemo neki proizvodi, mi radimo recepturu po tradiciji, ali moramo prihvatiti neke tehnološke mere, moramo to uklopiti u zakonske okvire i mi smo za sada prva radionica koja je registrovana po novom pravilniku. Nedavno ste dobili i sredstva od programa EU Pro, to je sufinansiranje u pitanju. Koliko vam ovakvi programi i podrška ovakvih, da kažemo, i organizacije i programa znači za osavremenjavanje proizvodnje? Pa znači, s obzirom da je finansijska situacija uopšte generalno teška i za poslovanje, naročito za kupovinu novih mašina, mi pratimo aktivno te konkurse i apliciramo svuda gde možemo, dobijemo. Ono što je dobro, mi smo dobili određena sredstva i imat ćemo priliku da kupimo dve nove mašine. U toku je tender, ja mislim da će to za narednih mesec dana biti završeno. Još jedna stvar, ja želim da se zahvalim upravi grada Pirota, oni su od prošle godine i ove godine imaju subvencionisanje kamate za preduzetnike. Mi smo konkurisali isto i na tom projektu, dobili smo saglasnost za kamatu i kupit ćemo dve nove mašine, to je jedna štampač, jedan GLP, Bizerbin, to je bitno nama da možemo ući velike sisteme, i druga je slajserica, tako da ćemo u narednom periodu probati da izbacimo na tržište nov proizvod, slajsovana peglana kobasica. Eto, dakle, još jedan nov proizvod. Vaši proizvodi imaju i ovu oznaku najbolje iz Srbije i to već nekoliko godina. Kako se snalazite što se tiče sirovina? Znamo da je stočarstvo u mnogo manjoj meri danas zastupljeno ako pogledamo u odnosu na period od pre nekoliko decenija. Pa da, to je to. Jedan problem rešite, otvaraju se dva nova. Generalno problem će biti sirovina, ali šta da radimo? Ono što imamo, to ćemo prerađivati. Ja se nadam da će možda neko prepoznati svoj interes,
ali pretpostavljam u narednom periodu, ako se sve to stavi u legalne tokove, da će se smanjiti broj proizvodjača, morat će da se ispunjavaju sve zakonske okviri i ko želi da radi, za sada mislim da će imati dovoljno sirovine. Proizvode plasirate od nedavno i nekoliko trgovinskih lanaca, imali interesovanja za pirotsku peglanu i što se tiče inostranstva? Pa što se tiče inostranstva, mi još uvijek nemamo dokumentaciju potrebnu za proizvodnju i za izvoz, to je možda neki naredni period, ali za sada zadovoljavamo na nacionalnom tržištu, s obzirom da je problem sirovinska baza. Ali i stranci kada dođu ovde vole da... Da, upravo i to možda najbitnije, da dolaze stranci u Pirot, jer mi možemo sada ponuditi u Pirotu zdravu hranu. Ja se nadam da će Pirot na mapi biti prepoznatljiv kao grad zdrave i fine hrane. Da. Tako da moramo praviti alternativu Tigru ako se desi kao u vojsci neki plan B da imamo, a to je upravo zdrava hrana sa Stare planine. Da. Kada govorimo o ovim manifestacijama, sad poslednji ovaj novosadski sajam na kojem ste učestvovali, pretpostavljam da ćete učestvovati na još dosta manifestacija koje slede i pretpostavljam da osluškujete reakcije i posetilaca, ali i svih stručnjaka koji budu na ovim manifestacijama. Šta ih najviše interesuje? Što se tiče peglane? Pa što se tiče peglane, ono što smo mi znali pre 10 godina u Pirotu, sada već zna cela Srbija, ali morate biti prisutni u javnosti svake godine, na sajmovima je prisutan veliki broj medija. Mi vidimo, naročito posle sajma na dodeli, na oceni kvaliteta, vidimo se sa članovima žirija, od njih dobijamo neke smernice i to primenjamo u našoj proizvodnji. Tako da razmena mišljenja uvek je dobra. Vidimo na sajmovima šta ima od nove opreme, planiramo u daljem periodu šta da nabavljamo, tako da sve to dobro, morate biti prisutni jer u protivnom vas ljudi zaborave. Da, i uvek se sazna nešto novo, je li tako? Naravno, uvek se nešto novo, uvek ideju dobijete. Da, hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Čuli ste dakle šta kaže vlasnik kafane Bohem i vlasnik degustacionog centra Bohemska Potkovica o pirotskoj peglanoj kobasici, da kažemo samo da se aktivno u gradskoj upravi radi i na izradi dokumentacije za zaštitu geografskog porekla i ovog pirotskog brenda. Studio.